Subota, 7. jun, negde oko 10 časova, direktor Zoran Sanković danas je regionalna deponija širom otvorila vrata ljudima da dođu da je posete. Za ovo vreme dok smo bili ovde, negde 30-ak naših sugrađana je već stiglo, obilazilo, pitalo, interesovalo se i ono što je utisak to je da su oduševljeni i da nisu očekivali da će ovako nešto vidjeti. Direktore, vi na ovakav način želite da ljudima pokažete šta se ovde događa, ali ja bih rekao da možda dodate njihove svesti još malo više neke brige za sredinu u kojoj živimo. Pre svega često smo putem medija javnog informisanja vašeg pre svega ljudima objašnjavali šta znači upravljanje komunalnim otpadom, gde se on odlaže, kako sve to izgleda, ali to nije dovoljna slika dok ljudi ne vide to svojim očima. Sada su imali prilike da se uvere da je ovo stvarno uređeno mesto, da uopšte ne predstavlja nešto što je, da kažem, ružno, gde se baca đubre. Jednostavno ovde se upravlja komunalnim otpadom, na pravilan način se odlaže, a ovaj ambijent oko nas je upravo dokaz da se ovde i tekako vodi o zaštiti, vodi reč, znači upravo se vodi računa o zaštiti životne sredine. A u sve to želeli smo da ljudi kada sve to vide i kada se uvere da ove naše reči dosadašnje nisu bile prazna priča, da jednostavno malo promene i svoju svest i da kažu da odsaću i ja kod kuće da učinim jedan napor da razdvojim to onako kako ljudi žele, kako bi njima olakšao posao dalje, da zaista naš grad izgleda mnogo lepše nego do sada što je. Vi ste dali još jedan primjer koji se uklapa u vašu sveukupnu poruku. Na ulazu ovde napravili ste jedan pravi park, posadili mnogo toga lepog, tako da kad čovek ulazi, on stiče utisak da ovde žive i rade ljudi koji i na najkonkretniji način i ovakvim primjerima brinu o sredini u kojoj živimo. Ovaj park ima, da kažem, više ciljnu poruku. Pre svega, mi smo ljudi koji radimo ovde 8 sati svakoga dana najmanje i ceo dan, da kažem, provodimo ovde, više provodimo na deponiji nego kod kuće. Ovo i nama oplemenjuje ceo ovaj naš radni prostor. Ali u sve to, poruka ovog parka je da upravo komunalni otpad i njegovo odlaganje ne znači smetlište kao do sad, nego znači jedan ambijent prijetan i za život i jednostavno ni na koji način ne utiče ni na zdravlje, ni na bezbednost ljudi u bilo kakvom negativnom smislu. Taj park ima i da kažem, jednu ambijentalnu vrednost, novu ambientalnu vrednost koju smo dodali za ceo ovaj kraj, jer mi imamo ovde u okruženju i ljude koji žive u svojim vikendicama, obilaze svoje vikendice. Hteli smo da im pokažemo da se na jedan društveno odgovoran način brinemo i o njima i uopšte o celoj našoj životnoj sredini. Malo čas kada smo govorili za naš radio, vi ste izrekli jednu misao koja mi se dopala, to je da je Pirot po mnogim stvarima, ja sam vam dao šlagvort ovim posljednjim što se juče dogodilo u organizaciji naleta, Pirot je dobio jedno značajno mesto na aerodromu Nikola Tesla, veliki bilbord, čekirajte za budućnost, dakle Pirot je prostor za investitore, Pirot je prostor za dobar život, regionalna deponija je jedan pravi i primer onoga što Evropa žele. Vi ste mi malo pre rekli nešto što me onako Piroćance obradovalo, to je da smo mi po mnogo čemu mnogo bliži toj Evropi o kojoj pričamo. Pa, mislim da je regionalna deponija upravo jedan od segmenata koja Pirot približava Evropskoj uniji daleko pre nego cela Srbija u kompletu. Upravo iz razloga što se ovde sprovode mnogi projekti, odnosno zamisli i sprovode se, znači one preuzimaju se one prave vrednosti iz Evropske unije koje život ljudi u okruženju čine boljim. Iz tog razloga se regionalna deponija, da kažem, uklapa u celu jednu priču gde Pirot predstavlja daleko bolje mesto za život nego mnoga druga mesta u Srbiji. To moramo da budemo svesni. Ja sam malo pre rekao na vašem radiju da sam siguran da Piroćanci možda i nisu dovoljno svesni vrednosti koje imaju upravo u radu jednog ovakvog preduzeća, jer ono štiti njihovo okruženje, ono štiti njihov život,
to nije slučaj na mnogim mestima u našoj zemlji. Mi imamo danas primjer kada komunalac ima za cilj da pokrije recimo 50 sela iz prigradskog okruga za uređeno prikupljanje otpada i za dovoz ovde gde je to uređeno. Posejani kontejneri svuda. Ja verujem da tu već, da smo već prešli cifru 90% stanovništva grada koje, gde se prikuplja komunalni otpad na uređen način. Ne verujem da je Srbija ni blizu ovakvog procenta za upravljanje otpadom, dok Pirot evo teži da jednostavno ceo sav ovaj kraj reši na pravilan način. Zbog svega toga je Pirot upravo, da kažem, i na toj ček listi gde jedna od šest opština gde je povoljno i investirati i živeti i ulagati i sve ostalo što čini život. I zbog toga ste danas širom otvorili vrata da dođu Piroćanci i da tako se osvedoče o svem ovome o čemu pričamo. Tako je, da vide taj jedan od segmenata što život u Pirotu čine boljim nego na drugim mestima u Srbiji.